Austrijski kancelar Sebastian Kurz stigao je u Beograd. On je razgovarao sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem. Glavne teme bile su bilateralni odnosi, dijalog Beograda i Prištine, kao i približavanje Evropskoj uniji. Obraćanje je upravo završeno. U Beogradu je naša novinarka Aleksandra Popović. Aleksandra, koje su glavne poruke posle zajedničkog sastanka? Pa Goran, upravo ona poruka koju je izneo predsednik kancelar austrijski Sebastian Kurz pre samog dolaska u Beograd jeste i ključna između svega onoga što smo ovde čuli, a to je da Evropska unija ne može biti potpuna bez zemalja Zapadnog Balkana, prvenstveno Srbije, da će do kraja predsedavanja Evropskom unijom Austrija svu pomoć i dalje pružati Srbiji na njenom evropskom putu, takođe insistirati na unapređenju bilateralnih odnosa za koje su obojica sagovornika zaključila su izuzetno dobri, ali nastavka ekonomske saradnje i nastavka dijaloga Beograda i Prištine. Ono što je rekao predsednik Srbije jeste da su odnosi politički između dveju zemalja izuzetno dobri, a da su ekonomski odnosi još bolji. Do kraja godine robno-novčana razmena će preći preko milijardu evra. On je pozvao ovom prilikom i austrijske privrednike da i dalje ulažu u Srbiju. Prema nekim podacima, oni za sada zapošljavaju 20.000 ljudi ovde. Razgovor o situaciji u regionu je takođe bila tema koju su austrijski kancelar i predsednik Srbije otvorili ovde na Andrićevom vencu i tu su postigli saglasnost, odnosno nema tu nekih razmimoilaženja u stavovima. Mir i stabilnost jesu osnova i kada su političke prilike u budućnosti na Zapadnom Balkanu u pitanju, a kada i nastavak razgovora Beograda i Prištine u pitanju. Na pitanje austrijskih novinara na šta konkretno misli kada spominje razgraničenje, predsednik Srbije kazao da misli na postizanje kompromisnog rešenja, da misli da se osigura budućnost, da u narednih 100 godina bude mira i da bude osiguran prosperitet za dalji razvoj Srbije i za budućnost naše dece. O nastavku dijaloga Beograda i Prištine, za koji predsednik Srbije kaže da je očekivao iz Brisela da će on već biti nastavljen, ali da ne zna kada će sledeća runda razgovora biti održana, austrijski kancelar i predsednik Vučić su kazali između ostalog i sledeće. Austrija je, kao što znate, pre 10 godina priznala nezavisnost Kosova. Naša pozicija je po tom pitanju potpuno drugačija. Ali sam zahvalan Sebastianu Kurzu, kancelaru Kurzu, na činjenici da Austrija podržava svako rešenje do kojeg bi srpska i albanska strana mogle da dođu i mi smatramo da je pokušaj pronalaženja kompromisnog rešenja sa Albancima nešto od vitalnog značaja za Republiku Srbiju, ako moram da vam kažem da mali broj ljudi u Srbiji to u ovom trenutku podržava prema poslednjim istraživanjima Demostata, čini mi se više od 60% ljudi je protiv bilo kakvog dogovora ili obavezujućeg sporazuma sa Albancima. Mislim da je presudno da taj dijalog bude ne samo nastavljen, nego i da dođe do uspešnog završetka. Sada se javlja jedinstvena prilika da istorija ostane istorija i da zajedno krenemo u uspešnu budućnost. Ljudima u Srbiji mora biti jasno da pristup u Evropsku uniju može biti i može biti realizovan samo ukoliko u pitanju između Beograda i Prištine dođe do rešenja. To je osnovni preduslov za pristup Evropskoj uniji. Aleksandra, austrijski kancelar večeras odlazi u Prištinu. Upravo tako, Gorane, nakon sastanka sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, premijerkom Anom Brnabić, on putuje u Prištinu gde je najavljeno sutra da bi trebalo da održi razgovore sa predstavnicima privremenih organa prištinskih i da obiđe austrijske vojnike koji su u sastavu KFOR-a. Međutim,
pre nego što otputuje tamo, još jedna značajna poruka koja se ovde čula, a tiče se upravo evropske perspektive Srbije, celog Zapadnog Balkana, ali kako je kancelar rekao, posebno Srbije kao zemlje prijatelja, biće novih poglavlja i on očekuje ne samo nastavak dijaloga Beograda i Prištine, već i uspešan završetak dijaloga. On je ponovio da je stav austrijske vlade da podrži svako kompromisno rešenje do kojeg se dođe. Predsednika Srbije smo pitali da li, s obzirom na brojne spekulacije koje se čuju poslednjih dana u javnosti, u nedelju putuje u Pariz, da će na poziv predsednika Francuske Makrona, da će biti obeležena ceremonijom završetak 100 godina od završetka Velikog rata. Razlog zašto predsednik, kako se u domaćoj javnosti spominje i kako i neki predsednici opozicije kritikuju njegov navodni odlazak i pokušavaju to u javnosti da spreče, jeste isticanje zastave Kosova na Notre Dame, međutim biće i na drugim javnim mestima. Odgovarajući na to pitanje da li u nedelju ipak putuje u Pariz, predsednik Srbije je podsjetio da to što se nalazi zastava Kosova u Parizu trenutno, da se ona nalazi već 10 godina i u drugim evropskim gradovima i da do sada niko nije postavio javno taj problem, niti na to ukazivao, ali da on nema nameru da ne nastavi, da gradi dalje bilateralne odnose dobre sa članicama zemalja Evropske unije i sa drugim državama i da na taj način obezbeđuje prosperitet i razvoj dalje Srbije. Toliko za sada sa Andrićevog venca, sastanak kancelara Austrije Sebastijana Kurca i predsjednika Srbije Aleksandra Vučića je završen. Kancelar će do kraja dana ostati u Beogradu, a zatim, kao što ste rekli, putuje u Prištinu. Gorane.